Možete li da nam objasnite način školovanja ovde? Sada je raspust u Srbiji, da li kod vas ima raspusta, vidimo da deca ovde rade. Tako je, kod nas je malo drugačije, raspusta u principu nema, zato što sve zavisi od učenika, odnosno dece, koliko oni rade redovno ovu školu, s obzirom da ovde se bave tenisom, da imaju raznorazne turnire, nemaju ponekad ni dovoljno vremena da posvete celokupan dan, da posvete školi, zbog toga se kod nas konstantno škola radi, u principu deca svaki slobodan trenutak koriste da dođu ovde kod mene, da rade svoje lekcije, rade kvizove, testove, polažu svoje predmete. U principu, ovo je online škola. Onda imaju ispite tokom, kad završe određeni ciklus. Upravo to, da. Kada završe određeni predmet, na kraju oni imaju taj završni final test koji polažu i na osnovu toga mi vidimo da li su oni položili ili nisu. U principu, da bi položili neki predmet, potreban im je neki minimum od 70 poena. Tako da, da kažemo, manje više, uz moju pomoć, naravno, učenici uspiju da završe to onako kako bi trebalo. I to je sve na engleskom, tako? Naravno, da. Sva škola je na engleskom, svi predmeti su na engleskom. Imamo mogućnost prevođenja, znači uz sam školski program ubačen je prevodilac, imamo za raznorazne jezike, tako da su i deca iz Rumunije, iz Rusije, iz Francuske i slično, koja nisu bila dovoljno dobra sa engleskim, uspela da prevedu sebi, da savladaju gradivo i da uspešno polažu predmete. A kako se zove ta škola, taj sistem školovanja? Tako je. To je američka škola Alfa Omega Akademija se zove. U pitanju je američka škola koja ima svih 12 programa, znači kod nas bi to bilo 8 razreda osnovne škole i 4 razreda srednje škole. Znači učenici koji završe bilo koji razred van ove škole, da li to bilo u Rusiji, ovde u Srbiji ili u nekoj drugoj zemlji, dovoljno je samo nama da pokažu dokument koji su poslednji razred završili i ovde kod nas nastavljaju dalje. Tako da svi igrači mogu da završe redovno osnovnu školu kao i srednju. A to im ovde važi, ta diploma nostrifikuje se? Tako je, znači škola je priznata, u principu da bi nastavili kasnije školovanje, da li u Srbiji ili negde u inostranstvu, dovoljno je da se diploma nostrifikuje, s tim što sa ovom diplomom svi učenici mogu direktno da se upišu na raznorazne američke koleđe, koleđe u Kanadi, imamo par fakulteta u Evropi sa kojima sarađujemo, kao i u Australiji, znači gde nije potrebna nikakva nostrifikacija. Znači tada se naše diplome moraju tamo da nostrifikuju. Tako je, da. A ovo ni ne mora? Da, ova ne, ova nije potrebna, jer u principu svi učenici se vode kao da zapravo trenutno pohađaju školu u Americi. Da, hvala vam puno. Znam da nije lako kad nema raspusta, ali tako je. Mora da se radi. Tako je posao, hvala.